Jeste ljudi, kako se, šta radite? Danas nastavljamo sa Mega Crabom. Stigli smo do stage 5, tako da možemo da krenemo. Stavio sam HQ na level 11 da dobijemo tankove. Da bi nam, da bi nam bilo lakše. Dobijem ga tek za 12 sati, tako da već je super. I sad mi internet nešto zezao, vraćam se kada to popravim. Ok, uspjeli smo da uđemo u stage i ajmo odmah da uništimo ove gluposti. Da bi našoj vojsci bio prazan put. Mislim da im bude slobodno. Mrzim ove reklame, ako znate, recite kako da ih popravim. Idu mi već na žice, ali dobro. Okej. O ne. Mislim da ćemo morati da ih zaobiđemo. Idemo ovako. Stao sam valjda kod tankova, napadat ćemo sa tankovima i to će nam biti mnogo lakše. Pa imamo sad 8 atakova, ima još 2 dana, tako da mislim da možemo dosta levela da pređemo. Ovo je dobar rafal. Tako da mislim da od ovog levela sve ćemo morati po 2 puta. Ili čak po 3. Dobro, imamo dosta napada, tako da nije šta nam teško. Opa, dobili smo power powder. I ovaj internet mi tako ide na živce. Bravo. Ajmo da napravimo ovu shit statu. Stavit ćemo odmah ovaj Guardian. Majmun. Idemo. Dobro. Ok, neću još boostovati statu, to kad budemo napadali sa tankovima onda ću boostovati. Mislim da će onda biti mnogo lakše. Da. Zašto? Znači, ovaj klip će tako... Ovo bi moglo biti izvodljivo i to dosta dobro. Zaboravite. Pošto na njih ne deluju mine, idemo ovako. Boom. Tako je bre. Oni će sada uspjeti nešto da odrade, pošto na njih ne rade mine. Nadam se da će uspjeti da... Ok, bacamo šok ovdje. Puštamo svu trupu, bacamo baraža ovdje. Boostujemo sve moguće trupe i... Oh my god, kritori su ovo završili i to jako brzo. Nema preminulih. Samo što me ovaj internet pozeza, znači... ima da me sarani. Moram da ga popravim pa se vidimo kada to uradim. Ok, nadam se da će sada da radi. Ovdje imamo šokove. Tako da ne znam da li će biti baš lako. Pa ako bude problem moći ćemo i 2 puta. Ajmo ovdje uništimo da nam ne bi smetalo. Tako. Ovo bi moglo biti problem, ljudi. Idemo ovako. Nisam teo baraž da bacam. Da se ne bi aktivirao ovaj serum. Boost serum. Čekam da uništani šokove. Da bi mogli da... Da bi mogle moja vojska slobodno da
prođe ovdje, mada mislim da neće uništiti. Tako da će ovo danas zezla do kraja ovoga. Mislim da će ovo biti iz 2 napada, tako da IBG. Zato i čuvamo dijamante. Ajmo ovako, šok. Smo uspjeli sve. Ne. Fuck. I on ih odšokira. Znači. Upravo su mi ubili jednog. Zato što je... Kako mi ide na žice to što god daje. Gledaj. Šta radiš? Aj, šokiram ih. Umrite se. Ljudi heavy su nam crkli. Umrli. Kako god htio nazvat. Povući ćemo se. Jer mislim da nema smisla da idemo samo sa... What the fuck? To je bilo to. Idemo da napravimo trupe, pa kada se one naprave, mi ćemo da nastavimo. I ovaj internet opet zeza. Nešto ću morati predložiti povodom toga. Da ga ubijem. Da. Vidimo se kada se i trupe naprave i ovaj internet poboljša. Ok, dok se malo ove trupe prave, možemo i malo vremena da potrošimo. Znači, kao što vidite, ja sam u klanu MS Force. Da, i tu je lider MS Force, Sonja je ujedno i najjači. Shit. Posjetite njegov kanal, isto MS Force, mislim, nema šta vi da posvećujete to. Da, i ja imam najviše Intela, 33. Mislim da niko nema iznad 20, sem mene. Ja glavni baje ovdje be. Da, operaciju baš dosta dugo nismo imali, prije 6 dana. Ok, mi se vidimo kada se ove trupe naprave, tako da... Vidimo se. Ok, sada su trupe spremne. I možemo da nastavimo naš napad. Gdje smo stali beše? Aha. Ajmo. Odmah to uništimo to i da bacimo par ovih artiljerija. Jer zašto ne? Ajmo i kod ove isto. Možda i uništimo. Ne znam. I za sada. No, nije za sada. Ovo smo dobili sigurno. Ovdje će nam dosta ljudi poginuti. Zašto nije bacio ovaj usrani heal? Ok, evo. Koliko nam je? Oko 7 njih. Da, minut nam je treba ovo da uništimo. I 7 njih je. Poginulo. Ok, idemo. Šta radi? Dečko, šta radiš? I ti isto. Oh my god. Oh my god, ljudi. Ovo nema šanse ovo da uništim. Mislim da je ovo posljednja epizoda Mega Krabe, sigurno. Možda ako budem uspio sam bez snimanja da uništim ovo. Ne znam, vidjet ću. Ajde sada upotrebimo jedan napad. Šta da se radi? Jednostavno je ovo teško i...
za ovaj posao znam što je najbolje. Zuke su najbolje za ovaj deo posla, tako da mislim da ću napraviti jedan deo samo zuke. To je full zuka. Uništit ćemo ove mortare da im naprave put. Dokle mi možemo? Možemo na 3. Ja bi iskreno ovdje, jer ono najmanje je. Ma nemam pojma više ni sam. Ok. Kritori su na slobodi. Mnogo health im oduzima, tako da je to veoma loše. Želim samo da uništimo ovaj prvi sloj. Znači to želim da uništimo. Da bih mogao ja sa zukama da uništim sve ove flamethrowere i ta sranja. I onda možda da snimim to. Fuck. Ovo je jedan veliki fuck. Pa možda i uspemo ljudi ovo, mada ne verujem. Iz prvog pokušaja. Nema šanse. Kritori su dosta pomogli. Ok, ljudi. Ja bih rekao da je ovo još jedan napad i možda čak i uspeo. Ne znam zašto sam toliko tih glas mi otišao, znači, what the fuck. Ok, ove dve zuke su spasitelji naši. Ajde, bravo. Ova je zaslužila nagradu. Ok, samo da vidimo koji smo na leaderboardu i to bilo to. High score. Ajmo nemamo koju task force. MS Force. Ok, uništili smo 41%. Što nije loše. Tako da, to je bilo to ljudi za ovaj klip. Nadam se da se svideo. Ako jeste, ostavite like i subscribe. Molio bih vas da se subscribe-ujete i da lajkujte moje klipove. Jer bi mi to puno značilo. Jer bi znao da imam podršku nečiju. Tako da, znači, vidimo se u sljedećem klipu. Pos.